Dobro večer svima, dragi naši. Gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije. I odmah da kažem na početku ove emisije, između ostalo, govorit ćemo i rakiji. Pravnik, ekonomista i doktorant na DIF-u, pa se bave rakijom. To mora da je dobro, nema drugog rešenja. Zatim ćemo da govorimo o nekim stvarima sa Radio Beograda. U pitanju je glasom pisana istorija. Međutim, pre svega toga, svim našim sugrađanima koji danas slave Uskrs, da čestitamo praznik. U ime cele naše ekipe, srećan Uskrs svima vama koji ga danas slavite. A mi ćemo od veka slikanog i oslikanog mikrofonom do slikavanja crepova, studio pun umetničkih dela, do senke ljubavi u jednoj knjizi i samo ću ti reći žene, žene u jednom kabarehu. Da, frajle, ali nisu prave frajle. Ovo su frajle iz pozorišta, iz kabareha. Ostanite sa nama. Na početku i za dobro jutro igre iz Banata i kud Milenko Stojković iz Kličevca. Zagovoriti se kad je o rakiji reč, složit ćuš se. Pa, znaš kako, nekada naši stari, ja mislim i danas, da se dan ili jutro počne sa čašnicom rakije, ne treba pretrivati da ne bude da govorimo to sad da treba se nalivati rakijom, ali kaže stari da treba početi čašnicom rakije, dan bolji je. Tako je. Bili su prijatelji, sad su prijatelji i kolege. I šale se na svoj račun da ti kažeš. To nam se dopada. Ova jedna se zove, kako se zove? Tri debela druga. Mi smo dva debela. Da, i Srđan je taj koji fali, ali neko mora i da radi dok ni dvojica promovišu proizvod. Srđane, pozdrav, oni će pokupiti šlag sa torte, što bi se rekao. Oni skupili lovorik.
Peća ti radi, Đorđe Crle. Đorđe i Marko, dobrodošli. Poštovani gospodine. Bolje vas našli, bolje vas našli. Taj što fali je deo kruga zapravo, vas tri ratna druga ili musketara i naša rakija i jedna divna priča, Đole, koja kako i kada počinje? Pa jeste, to je Srđan koji fali, on je naš kapiten, on najviše o rakiji zna i on je najmanje debeo, tako da je ova rakija najmanje njemu posvećena. Srđane, vrati ali, se. Ali mi smo se skupili tamo negde u leto 2020. godine. Inače smo drugari sa rekreativnom igrom u vaterpolo. Družili smo se, taj naš drugar Srđan, on je inače sam peko rakiju, prodavao nama, mi smo mu bili najbolji kupci. Onda smo rešili da uozbiljimo malo priču, da registrujemo destileriju, da osnovimo privredno društvo i da naravno počnemo legalno da proizvodimo to i da pravimo. I prvo je bilo zbog druženja, zbog nekog našeg vremena zajedničkog koji provodimo, a sad se to već dosta ozbiljilo. Ipak ovo je ozbiljan posao. Ono što nama manjka, to jeste slobodnog vremena, da se ovom poslu posvetimo više, jer sva trojica imamo svoje primarne. Ja vas najavim kao pravnik, ekonomist i jednog Difovca. Jeste, točno. Tako da, ipak, nađete vremena za rakiju. Pa moram. I moramo reći, Ana je, kad je došla, rekla fenomenalna boja. Pa boja je... Koliko je stajala, Mare? Boja je dobra zato što je stajala 3 godine u hrastovom buretu i jedna i druga. Ova prva rakija koju smo počeli da proizvodimo, to je kupaža od Čačanske rodne i Čačanske lepotice. Ona je stajala 3 godine u buretu, a ova famozna zanimljiva rakija, 3 debela druga, koja je pokupila osmehe svuda i na sajmovima gde nastupamo, ona je kupaža od Mađarke i od još jedne stare sorte Trnovače. Znači šljiva vam je sada, baza? Nama je šljiva glavna rakija i ne planiramo skoro da proširujemo ne na neke drugo voće, da, zato što hoćemo prvo da napravimo savršenu šljivu, pa ćemo posle polako da pravimo i od drugih voće. Kad se postavi destilerija, kad se krene u posao, uvijek ima onih koji najbolje znaju. E, ne valja 3 godine stoji buretu. E, treba 10 godina stoji buretu. E, najbolja na koja se zakopao u zemlju bure 25 godina. U čemu je tajna? Mislim, za svakog vrata nešto ko šta voli, postoji varijanta, ali slušati one ljudi koji znaju. Pa i mi smo slušali jednog čovjeka koji zna, to je Ivan Urošević. On nam je mnogo pomogao da postavimo destileriju na te baš onako naučne osnove. Dakle, u Srbiji svako pravi rakiju i svako zna najbolji recept. I kada vi uporedite sve te priče, a i mi smo slušali dosta tih priča, sve su kontradiktorne. Da. Dakle, ono što jedan kaže da samo to treba se raditi, drugi kaže to nikako ne treba se raditi. Kao kod frizera. Da. Ali kad je neko pisao i diplomski rad o rakiji, onda znači da imate dobrog tehnologa. Jest. Marko, gde su voćnjaci? To nismo rekli. Gde je gazdinstvo, odnosno imanje? Naše gazdinstvo, naša destilerija se nalazi u selu Koračica, malo ispod vrha ovoga Kosmaja. Imamo jako malo svog voća, nemamo ni pun hektar, a za sve ostalo voće kupujemo od proizvođača koji nam biraju onako voće kako mi baš želimo da bude. Donose ga kod nas na preradu i tu mi nastavljamo onda da pravimo učarali. Neko reče, kaže, radili su i rade i dalje na stari način. E da, šta znači? Pravljenje rakije na stari način. Pa ne znam, mi smo počeli da radimo, kako smo pričali sa našim tehnologom, na klasičnom duplom destilacijom. Znači, voće se obrađuje, stavlja se u kace. Kada dođe vreme za to, peče se prvi prepek i tu dobijemo meku rakiju. Vraćamo je u hrastovu burad i posle određenog vremena od te rakije pravimo prepečenicu koju takođe vraćamo u burad gde ide na odležavanje i posle određenog vremena je pakujemo u boce i distribuiramo. Rekli ste da ste kupovali od Srđana rakiju, odnosno probali, bili mu najbolji kupci, a sad kakva situacija stoji? Samo ste manekeni, probate ili... Sada mnogo ide na reprezentaciju. Dobro, jasno mi je. Đole, sajmovi, razmena iskustava sa drugim proizvođačima, je li to bilo ili je teko planu? Znate šta, nismo toliko bili prezentovani na tim sajmovima. Bilo je nekih događaja gde smo bili prisutni i gde smo jako zadovoljni kako je to sve izgledalo. Uglavnom se pojavljamo na tim noćnim marketima po Beogradu i Novom Sadu, gde upoznajemo naše buduće potrošače i kupce sa svim tim. Lagano. Tiha voda bre groni, polako. Mi smo mala destilerija. Znate šta, danas je problem u Srbiji. Ima mnogo destilerija. Država izdvaja značajna sredstva i pomaže
nove destilerije, vraća se deo sredstava koje se uloži i to je dovelo do toga da ima sve više i više konkurencije, što je s jedne strane dobro, ali s druge strane oni koji su već sada veliki, odnosno postali su veliki, oni dosta ove manje guše daju velike količine novca restoranima, dobrim i ugostiteljskim objektima da imaju ekskluzivu, da kod njih samo prodaju. A i u toj masovnosti uvijek pitanje kvaliteta može da se postane. Jeste, mi smo mala butik destilerija i insistiramo na kvalitetu. Kojim brzinom će to da se razvija, nama nije nešto mnogo važno. Bitno je da zadržimo kvalitet, pa vidjet ćemo dokle dogovorimo. Odlični su vam modeli u ovom butiku. Prezentacija. I još jednom pozdrav za trećim. Tako je. Hvala, momci. Hvala i vama. Ostanite tu, a vidim sve me čačka što cveće nešto. O čemu se radi? Kao i većina malih ili velikih proizvođača u Srbiji, gledam u nebo. Dobro. Pitam se i molim se da ovih dana mraz ne ubije ove divne cvjetiće. I dokle će to da bude od 5 ujutru pa do 25 popodne? A znaš koga ćemo da pitamo? To ti je jasno. Neđo, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Neđo, poštovaj. Dajte jedan veliki aplauz Nedeljko Todorović sa nama danas i odmah da odgovorimo, pa i ovi momci se pitaju, verovatno, Nedeljko, hoće li ostati u cvatu ovako voći? Moram da kažem da je preko ni desetak dana u Srbiji bilo mraza. U nekoliko dana, mislim 4 ili 5 dana, negde malo slabiji, zavisi od lokalnih uslova, nagiba, terena i tako dalje, da ne date... Baba Marta čuvena se ne predaje. Ali nije toliko jako kao što zna da bude ranijih možda godina, to je proleća, ako tako da kažemo. Tako je. Ali mislim da će da ostane roda, eto toliko. Ja nemam tačno izveštaje sa terena. Gledajući ovu grančicu, mislim da ima već zametaka koji su tu da će biti. Na drvetu ploda. Da, to su dali naše kolege. Dokle će gledati, što kaže žena, gledamo u nebo. Kako je ovo proleće? Da li mi iz minus 12 kačemo plus 28 ili, ne znam, bacamo odmah zimske jakne i uzimamo majice kratke rukava? Pa dobro, naša klima podrazumeva hladno pa toplo. E sad ćemo... A proleće smo nekako... Ne, ovih dana vidimo da je grunula vrućina. Da, znači, kraj marta i početak aprila biće stvarno nadprosečno topli za nekih 10-12 stepeni. Više od proseka, što znači da će sve biljke, pored cvetanja, i da olistaju, tako da kažem. Možda ne znam baš za svaku voćku, pošto ono periodično idu to, ne znam za svaku, ali od 2. aprila temperatura će malo da opadne, ali ostaće i dalje oko prosečnih ili malo iznad prosečnih vrednosti, tako da je mala verotnoća da se ponovi mraz, bar u nižim predelima. Eventualno nekim visoravnima, planinskim predelima, nekim kotlinama, veće nadmorske visine, i to nije izvesno. Mala verovatnoća, sećamo se svi aprila prošle godine, prva, druga nedelja, bio je onako žestok mraz. Bilo je posljednja 2 aprila, znači prošle i pretprošle. Prošle godine, 5. aprila, na primjer, ovim nižim predelima, ajde da kažem Beogradu, bilo 20 cm snega. Mislim da se sad neće to da ponavlja. Iz toga smo izašli, evo, da olakšamo i gledalce. Tako da, pošto su bila 2 aprila sa snegom, prethodna sad je mala vratoća, bude i 3. za redom. To se teško događa. Žako Čolić ne znao da peva april u Beogradu, bi peva pokriven snega. Na primjer, za neke godine. Sankanje u aprilu. Sankanje u aprilu. I mi se uvijek nekako čudimo tome, Neđo, ali evo, rekli ste i sami za našu klimu, te oscilacije su nešto što je normalno. Da, ne iz dana u dan samo, nego iz godine u godinu. Nekad je zima hladnija, neke pod... Ovaj put je bilo odlično, po mom ukusu. Pa jeste, i posljednje nekoliko godina je skromnije izdanje zime. To i valja i ne valja. Sneg nam treba generalno za zemlju, za posljednje... Na tapanje zemlje, tako je. Zbog poljoprivrede i zbog svega. Sad kad ste rekli to, da spomenem da su februar i mart bili sušni, kako pogledamo količine padavina. Naprimjer, u martu je palo svega negde 10-20% one prosečne... Izvinjam se, u februar je palo 10-20% one prosečne mesečne količine. U martu polovina, možda nešto na jugozapadu Srbije, ajde da kažemo bliže toj prosečnoj vrednosti, ali generalno nedostaje vlage po dubini. To zavisi od terena, možda u Vojvodini je priča... Manje i treba. Da, podzemna voda je viša, pa verovatno nešto povoljnije, ali u ovim brdskim krajima ja mislim da nedostaje, a šljiva raste u... A šljiva je tamo. Evo da vas pita nešto ekipa Šarenice, pošto znate da mi jezdimo uzduži popreko po Srbiji celo leto, skuvali smo se, boga mi, prošlog leta. Kako će biti sad? Mi krećemo negde sredinom juna. Šta nas čekamo? Kako će nam leto biti? Pa... Počet ćemo sa vrućinom i pljuskovima, s parinom. Neće to svaki dan da bude normalno. Nemojte vikendom kišu, ajde, da sredimo nešto. Dobro, ako treba, naručit ćemo po receptu. Hvala najlepše. Leto je toplo, je prekidano sa kraćim osveženjima, pljuskovima, pa čak i nažalost i nepogodama koje mogu i da unište plod, nažalost. Tako da, ajde da kažemo, priroda čini svoje, pravi ravnotežu, pa...
šta bude. Prilagodili smo se na ovu našu klimu kad nismo u San Diego ili San Francisco. Dobro je i ovdje. Dobre, hvala vam mnogo što smo se danas družili. Hoćemo da zapevamo. Muzika. Nenad Manojlović za vas i Narodni ansambl pod upravom Siniše Vicintijevića. Koliko ti malo treba da pokažeš svakom ko si, ko tebe ljubav isproci. Koliko ti malo treba da pokaziš ono sveto, neka ti je sveto prokleto. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena. I zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena. I zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Treba da ostvariš svoje snove, oteraš mi stare drugove. Koliko ti malo treba, rekli su mi davno mnogi, da se spasi nisu pomogli. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena. I zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena. I zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Pogrešnom si zvezdom vođena. I zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni boljeg od mene. Ti za ljubav nisi rođena, pogrešnom si zvezdom vođena. I zato ti nije dato da na ruci nosiš zlato, ni moje, ni bolje od mene. Hvala, hvala Nešo, hvala momci. Ovo smo i tekako razumeli, ali je mnogo nerazumevanja i nerazumevalica oko nas, složit ćeš se? Da. Naročito kada je reč o onima koji su drugačiji i posebni. Imali smo jednom hor i pesme oko tih nerazumevalica, međutim, ovoga puta nešto drugačija situacija. Ksenija, dobro nam došla. Bolje vas našla. Najveći pozdrav ide za drugare iz Svica. Znamo uvek koliko su dragi gosti Šarenice, ali gužva je ovih dana i oni su u obavezama i idemo svi zajedno u susret Svetskom danu svesnosti o autizmu. To je 2. april, je li tako? 2. april jeste. Mi smo snimili film u kome su oni glavni glumci i to je bio jedan problem zato što nisu predviđeni da glume. Obično glume tipična deca i oni njima pomažu. Sad su oni glumci i onda smo napravili bajku gde je to potpuno normalno da se ponašate drugačije. I vodili smo ih na razne lokacije, oni su uživali u tome, bilo im je teško, kadrirali su se, pa je, da, toliko teško. Da. Toliko teško, da. Da. Onda su čekali kadriranja, pa je bilo 42 stepena i to je zaista jedan ozbiljan poduhvat. I sad smo, da bi bili postali sve svesni, morali da nađemo dobar povod za puštanje tog filma. On je prikazan inače 2022. Oni su prošli sve crveni tepih, slikali su se, davali intervju i tako dalje. I onda je taj film imao neku svoju, kako bi se reklo,
život dalje na nekim raznim festivalima. Otvorili su neki Kika festival u Krapinskim Toplicama, bio u Budimpešti, u Sofiji. Ali taj život festivala nije pravi. To vidi festivalska publika, njih 50 do 100, i ne vidi šira javnost. I onda smo mi morali da nađemo jedan dobar datum da mi pustimo taj film. Tako da smo odlučili da je 2. april zaista pravo vreme za puštanje takvog filma. Jer od njih 33 koji ima neku razvojnu smetnju, njih 30 ima zaista autizam. I onda taj 2. april je bukvalno njihov proizvod svega toga, tako da tih 78 minuta bude šira javnost bukvalno svesna o tome kako može autizam da izgleda, a da se to, pa ne mogu kažem, ne vidi toliko, ali da stvarno ima neki pozitivan rezultat. Šta sve oni mogu, a ne šta sve ne mogu, kako ih obično i predstavljamo i o njima slušamo. Tako je, mislim, to njihove mogućnosti jesu ograničene, ali mi od toga moramo da izvučemo maksimum i mi smo u tom filmu imali i neverbalnu decu i decu koje stvarno ne mogu ni motorički puno, nemaju baš tako dobro razvijenu imitaciju, ali oni su uvek našli neko svoje mesto da budu tamo. I taj njihov problem se u tom filmu ne vidi, oni su stvarno uživali. I bajkovito izgleda stvarno. A baš je bajka. Jer oni jako teško mogu da glume nas. Da oni mogu da glume nas, tog problema ne bi bilo. Tako ni mi ne možemo da glumimo njih. I onda je najpametnija stvar bila da ih odvedemo u bajku, gde smo svi takvi kakvi smo. Takvi, da. A rekli ste da ih upozna i da ih vidi i da shvati od cele priče šira publika. Šta to znači? To znači da njihova suština celog problema jeste bukvalno nerazumevanje jezika. I onda smo mi na bajkovit način objasnili kako je to kad se zaista taj jezik ne razume. Tako da svaka bajka ima neku pouku. I ovo, moram da naglasim, jeste deca glume, ali nije prvenstveno film za decu. To je film za sve nas. Tako da sad, za 2. april vam ne treba da odete na neku, ne znam, promociju, neka njihova dešavanja gde obično idu roditelji koji su baš svesni toga ili predstavnici ministarstva i lokalnih samouprava. Vama treba samo daljinski upravljač i budite svesni 78 minuta. Na drugom programu RTS-a. Na drugom programu RTS-a, tako je. I dobili smo dva prikazivanja, dva termina. Jedan je onako za ranoranioce u 8:40, drugi je u 16:30. Može uvek da se vrati, tako da samo gledajte. Tako je, 2. april, znači drugi program Radio televizije Srbije, neka pogledaj Nerazumevalicu. Tako je. Nerazumevalica da se bolje razumemo. Uvek. Pozdrav za sve drugare iz Svica, od Slobodana i Ane i cele ekipe Šerenice. Molim te da im preneseš. Gledaj, oni sigurno, ali pozdravi još jedno. Hvala ti pun. Možemo dalje? Vesna Dimić spremna za nastavak Šerenice. I naš narodni ansambl. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu mom. Osim tebe nikoga na svetu nemam ja. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu mom, osim tebe nikoga na svetu nemam ja. Ko će ruku da mi da kad vremena dođe u zla? Osim doma u srcu moj, osim te.
Ekipa, ekipa iz Sržačkog centra Šrenice bila je vredna i za ovaj vikend, spremajući se za ovaj vikend. A draga moja, sledeći prilog ću narediti trik pitanjima. Ajde, čekaj. Da li poznaješ nekoga koji ima više stotina igračaka iz onih čuvenih čokoladnih Kinder jaja? Lično. Da li poznaješ? Poznaješ. Ko je pojao svu tu čokoladu? Ne zna se. Dobro, bate ali, se. Rekao sam, nek baci jajetom, Kinder jajetom, onaj ko nije skupljio igračkice iz tih čokoladnih. Ko ima zapiš više igračkica? I o tome u narednoj priči. Kolekcionari i Milica Nenadić. Potraga za retkim i jedinstvenim figuricama za neke je strast, a samo najbolji uspevaju da u svojim kolekcijama imaju čitave serije nikada ponovljenih primeraka i dugo godina nakon što su se one prvi put pojavile. Jedna od omiljenih dečjih poslastica je Kinder jaje ili uskršnje jaje. Ono je nastalo pre pola veka u Italiji, a igračkica koja se u njemu nalazi, želja je kompanije Ferrero da deci donose uskrs svaki dan. Tako je iznenađenje koje svako jaje donosi osvojilo mnoga srca, pa i Jovanovo. Iako se sa njime igrao kao dete, poseta sajmu igračaka u Parizu i nova poznanstva uvukla su ga duboko u Kinder svet. Zagolicili smo da uđemo u ovaj svet igračaka, malo i nostalgija prema ovim igračkama jer neke sam i sam imao. Igrao se sa njima i dan danas možda im budu i žao što sam neke izgubio. Jako interesantna stvar koja je čak i dan danas meni fascinantna, verujem i mnogima, da onog trenutka kad ti otvoriš jaje da se zapitaš kako su spakovali tolike delove u ovaj jedno jaje, ali vidite, mogu dostići čak i do 22-3 ovaj komada malih delića koji čine jednu celu stavu. Ljubav prema Kinder figuricama Jovana je otkrila još kao dete, a sada ima preko 300 kompletnih serija i mnogi koje čekaju da budu kompletirane. Prvi put sam počela sa kupnjom Kinder figurice davne 1993. godine, a ta ljubav je započela, mogu reći, sa pojavom još Pink Panther figurice koje su iz 89. Pink Panther zbog kojih sam i počela i ušla u Kinder kolekcionarstvo. Zatim evo ove figurice aviona Kinder Airbus, jedna serija, druga serija, zatim imamo ova serija koja je iz 40 godina Kindera. Ima puno one koje bih izdvojila, ali to su neke najvažnije men kolekcije. Pink Pantheri pojavili su se pre više od 3 decenije, ali nije samo njihova starost ono što ih čini jedinstvenim. To je jedina, mislim, Kinder, Pink Panther kolekcija koja je izašla iz Kindera. Ove druge, na primjer kao Štrumfovi i druge, su se ponavljale. Ali Pink Panther je jedna jedina serija. Ova kolekcija za 40. godine Kinder je meni posebno draga i nju sam isto sakupljala baš onako pažljivo. Moj princip je da sve figure budu maksimalno očuvane, da budu potpuno kompletne. Ne rizikujem da imam kolekciju samo da bi imala, a da su oštećene figure i nisu kompletne. Figurice uz koje dolaze i mali dodatni delovi koji se lako gube, upravo zbog toga su najređe. Su se 90. godina pravile jako popularne figure, također, čak i malo ranije, poznati kao Zverg ili ti Patuljci. Sa sobom su imali ogledalca male vagice i normalno vremenom deca koje se igraju zagube te igračke i zato i dolazi do malo većeg rariteta i potražnje za kolekcionarstvom. U svetu kolekcionarstva tako su počele da se pojavljuju kopije sitnih delića koje je veoma teško razlikovati od originala. Treba jako velika veština, jako dobro oko, jako dobro predznanje. A meni su sve nekako drage.
Ja ih volim potpuno sve. Neke malo manje, neke više, ali su mi... Sve su kao moje deca. Sa svakom novom serijom koja se pojavi, rađaju se novi, budući kolekcionari, koje je možda baš ova, sada aktuelna kolekcija, povukla u Kinder svet. U nastavku ćemo da pričamo i o slikama, i o knjigama, i o Radio Beogradu, starijem bratu televizije. A doće nam koleginice školske redakcije, bit će nešto bitno za vas. Tako je, od veka oslikanog mikrofonom do oslikanih crepova i do jednog kabarea. Uskoro sa nama Slavica Ljujić, Višnja Obradović i Isidora Valček. I još jednom da čestitamo Uskrs svima koji ga danas slave. Ali pre svega toga... Reklama. Šarenica sa vama i ovog leta. U gradovima, na planinama, u banjama. Sa najlepšim pričama, najboljim gostima i najveselijim pesmama. RTS poziva sve zainteresovane lokalne samouprave, turističke organizacije i pojedince da se od februara do maja jave na mail adresu karavanšarenice@rts.rs. Ne preteruj, trebaš mi do kraja karavana. Čitav, živ i zdrav. Radujemo se što ćemo i ovog leta zajedno poslati najlepše razglednice sa svih strana naše Srbije. Mislim da ovakav aplauz nemaju ni na Wembleyu, ni eventualno Golden State u NBA ligi, ali mi imamo i zato vi dalje pratite Šarenicu Radio Televizije Srbije. Hvala vam na tome što ste i dalje sa nama. Baš tako. I praznično danas u našem studiju, evo još jednom u ime cele ekipe Šarenice, čestitamo Uskrs svima vama koji ga danas slavite. Slave ga i neki naši gosti, praznično i kasnije. A o čemu ćemo sad? Pa, draga moja, najavili smo već o slikama i o Radio Beogradu, ali ja bih rekao ove slike, iako su amaterske, kao što dama koji stvara kaže, meni se dopadaju. Dakle, oslikavamo danas zajedno sa Oliverom i Dragoslavom od veka slikanog mikrofonom u ovoj posebnoj zaista knjizi do Oliverinih umetničkih dela. To je novi mikrofon izgleda na toj slici. E, pogledaj. To je danas sve mogući mobilni telefon koji možda bude i mikrofon. I ako vidite na nekim konferencijama za novine da novine drže telefon, sada više diktafoni su izašli iz mode. Retro. Sad se snima sve na telefonu, svaka izjava onog koji su došli. Dragoslave, dobro nam došli. Dobrodošli u Šarenicu, a mi... Sa knjigom za čitanje i slušanje, ali možemo tako da kažemo? Bolje ja vas našao, ali imam jedno pitanje pre svega za vas. Da li je ona rakija predviđena za prodaju ili da posluži goste koji će biti ovde u vašoj emisiji? Da, i neka druga emisija rakija jeste za posluživanje gostiju, međutim ovde kod nas nema jela i pića, samo gledanje. Posle emisije kruže neke anegdote, se svašta dešava, ali ne. Ali učinit ćemo vama posle emisije, ali morate da ostanete s nama do kraja. Ali morate da budete do kraja onda. Hvala vam, sad odgovorim na vaše pitanje. E, prvo da prođemo kroz ovaj vek oslikan mikrofonom. Gledajte, osnovna ideja, osim toga da kažem i to vezano za televiziju, danas je kolega Nenad Grujičić, urednik Oko magazin, upravo objavio jedan veliki tekst koji se vezuje za 27. mart i martovske i aprilske događaje, a bazira se isključivo na mome sajtu i na tim događajima koji su zapisani na tom sajtu. Ali kako? Može da se čuje. Dakle, to je elektronski magazin i kad vi kliknete na neku, recimo na kralja Aleksandra, sad izmišljam, on će progovoriti tamo na tom sajtu, autentično. E sad da se vratim na knjigu koja je u vašim rukama. Cijela ideja tog veka slikanog mikrofonom u stvari nastala je zahvaljujući engleskom piscu i teoretičaru Paulu Thompsonu, koji je počeo da se bavi tom vrstom sociološke i istorijskog istraživanja još negde 70. godina prošlog veka. Ali je Clio objavio 2012. njegovu knjigu u kojoj je on upravo opisao na koji način je jako, zašto je važno čuvati te istorijske, ta sećanja. I ta knjiga je u stvari pretvorena u ta sećanja, usmena svedočanstva. Možemo tako reći. Tako, svedočanstva. A taj QR kod i taj telefon služe upravo za ove savremene mobilne telefone, gde vi možete da uključite QR kod na telefonu i da čujete to što ti ljudi govore. Recimo, ako uzmete
Karla Štajnera, pročitate njegovu priču 7000 dana u Sibiru, vi onda možete da proverite, da čujete naravno šta je Karlo Štajner u Simiću, u Zagrebu, rekao 1900. Mi odmah moramo da to proverimo. Naravno, izvolite. Naravno. Ovo, QR kod, kaže, vodi nas na sajt, ajde. Otvori u pregledaču, tako se to valjda radi. Dobro, i pojačamo. Onda pustimo. Sad sam ja otišao na slike. Ne, imate slušaj, imate... Aha, ima opcija. Je. Da, znači to, ali znate šta je ovdje problem? Moraju naočare da idu za ovo. Za nas. Vežbaćemo za nas starije. To vi vežbajte za sljedeći put. Ali da vam kažem, imam jednu dobru ideju za vas i za slušalce. Ovdje se nalazi Leoni Čejka koji peva. Zaista. Evo sad ću ja da nađem u sadržaju. Nađite u sadržaju Leonida Šejku. Dok tražimo Šejku, Olivera, od veka oslikanog mikrofonom, da malo vidimo kako vi oslikavate crepove, divni zaista motivi. Slikate mikrofonom ili četkicom? Ipak četkicom. Ipak četkicom. Crepovi su negde spontano došli, krenulo je sa platnima, akrilnim bojama po uljanim i na kraju... Sada svega ima kombinovan. Sada kako najde inspiracija zašta, toga se latim. A rekli ste amaterski. Kažete, ja ništa ne krijem i to je neka treća godina vašeg bavljena ovom vrstom umjetnosti. Slike, pa onda verovatno crep ili obrnuto? Pa slike, akrilne boje, onda polako ulazim u svijet uljanih boja. I onda crep, ima i drveta tu u radu, svega. Inspiracija, ali morate da vidite nešto ili možete da zamislite? Ja za sad sam još uvijek na tome da moram da vidim. E sad, da li je to nešto što ću ja fotografisati pa crtati, da li malo nešto vidim na internetu pa prilagodim tu ideju sebi, svom stilu. Ali onako, da kažem da se još uvijek tražim u stilovima negde i abstrakt i priroda i... ove kućice male, bajkovite, svega. Ima ideja, to je najvažnije. A bilo je izložbi? Bilo je izložbi, jedna kolektivna izložba u galerijskom prostoru opštine Vračar. Gdje najviše volim da izlažem iskreno, to je jedna preslatka biblioteka grada Beograda, zapravo na Čukarici, zapravo u Železniku, u mestu da inače i živim. I onako moji sugrađani tu rado dođu, pogledaju. Naravno da pozivam i ostale da u junu mesecu... Naravno to deca, to moram da kažem. Jun mesec? Jun mesec će biti ceo, slike će biti izložene ceo jun u tom galerijskom prostoru, tako da svi su dobrodošli. Svi putuje vodu železnik. Našla sam Šejku. Pa, da li će proraditi, pošto je izgleda, ne znam se snađe sa ti. Nije problem do knjige, nego je problem do mene, ali evo, ajde, probat ćemo. Uz gitaru je pevao, a Dragoslav ga je snimio na kaseti. Ja sam snimio, Peđa Isus Risić je snimio i dao mi je taj materijal ceo. Ima tu velika priča, da kažem. Da, pa evo, čujte. Dobro. Piše sve o Leonidu Šejki, zaista. Sad nađite... To je ceo ovaj tekst, zapravo. Ceo tekst. Sad imamo, da, ceo tekst. Knjiga je i za slušanje i za čitanje. Zato je knjiga unikatna u izdavačkoj delatnosti. Zaboravili smo da vam čestitamo, Dragoslave, na početku, kao pravi domaćin i Zlatno pero Udruženja novinara Vojvodine. A, dobro, hvala vam. Pa dobro, nemojte. Da kažem, hvala vam u svakom slučaju, ali da kažem, ovo je jako važno. Da je u ovom slučaju jedan autor, autor celog materijala i sajta, jer da nema tog sajta, ne bi bilo ni knjiga. Jasno. Kraj priče, to je sve. Ali je knjiga praktično i kompjuter i kako ide sa nalaženjem da proveri. Nema šanse. Ne može. Ovo nije za mene da... Evo ga, slušaj. Evo ga, slušaj, našli smo. Samo da vidimo, MP3 može... Peva Leonid Šejka. Evo. Как на дне ваше величество, женщина, вы не уже ко мне. Тусклое здесь электричество,
Olivera, ako ovo nije inspiracija za naredna dela, ne znamo šta je. Svi mlađi će lakše naći ovo preko QR koda. Ako ste stariji kao ja i ostali, biće malo teže, ali cilj je uvijek. Ali ne odustajte! Tako je. Dragoslave, zadovoljstvo je bilo družiti se danas sa vama. Olivera takođe. Hvala i vama. I družimo se uskoro opet u nekoj novoj Šarenici. Slikali smo i četkicama, slikali smo i... Vek za čas prođe, jel? I kako se zove, mikrofonom. I ajde, kako ćemo dalje? E, sad ćemo da slikamo glasom. Ajde. Nenada Manojlović. Naš narodni ansambl i Nenad Manojlović. Hvala, Nešo. Najbolji ansambl u EŠTS-u. Najbolji narodni ansambl. Tako je. Draga moja, mislim da je sad pravi trenutak da još jednom našim gledocima, koji danas slave Uskrs, čestitamo praznik našim sugrađanima i naravno našim gostima. Dobrodošli, poštovanje. Ivane, dobrodošli. Helena takođe. Evo, ime cele ekipe Šarenice. Srećan vam Uskrs. Hvala. Sretan praznik. Da bude... Svaki naredni kao ovaj danas u Šarenici, u svim bojama života, jel može tako? I hvala vam što ste došli. Pozdravljamo Đurđin kod Subotice, jel tako? Da. Kako se danas slavi? Šta kažu običaji? Običaju kažu to da slavimo kako smo nasledili od naših starih, od roditelja, dida i baka i to. Na Veliku Subotu se još uvijek posti, ali se na Veliku Subotu kod nas sprema košarica za nedeljni jutarnji ručak. Za današnji ručak. Za današnji ručak. I to je juče bilo blagoslovljeno u crkvi i to se nije smjelo dirati do nedlje jutro. U nedlju ujutru, ko neće stignuti u crkvu, taj je morao otići pod križ, kako mi kažemo, a to su križevi kraj putaši. I kad se vrati natrag, onda se smjelo sist za astal i
uživati u blagoslovljenom ilu, kako se to onda kazalo. Ivane, je li nešto preživelo od tih običaja? Je. Se čuvalo? Kod nas jeste, kod nas je što uvijek radi. Kod nas se peče taj kolač, to je specijalan uskrsni kolač. Peče, kuva se šunka, kuva se kobasica i jaja, peče se jagnjetina, ide se kiselo zelje, luk, rokvica i to je za ručak, mi kažemo, to je u stvari doručak. Domaćinski. Da. Znate šta su nam govorili vaše komšije i uopšte ljudi kada smo govorili i jednom i drugom Uskrsu? Da. Zajednički sve slave i uživaju jedni kod drugih, idu u goste i to je lepota u stvari i tog dela Srbije iz kog vi dolazite, jednostavno ta multikulturalnost i jednostavno suživot sa svojim komšijama. Da. Je, kod nas se svi dobro došli, kogod je došao i svi se počaste i iđe se čestitati slave i živi se u slogi. Dobro. Vi ste u Đurđinu, je li tako? Da, da. Dobro. Selo Đurđino. Imate tamo imanje. Na imanju sam moj didova. Čuo sam i krave neke, farmu. Da, farmu krava od 40 muznih. Jel zna Helena nešto o tome? Zna Helena. Zna Helena je za veliko naše iznenađenje. Helena je bila kod nas kad sam ja operisao oči i radila je dvije nedlje u izmuzištu sa kravama. Helena, pa ovo je najbolja preporuka, da vam kažem nešto. Takva najava, Helena. Je, nema nikakvih problema. Dajte joj malo mikrofon, Ivane, da nam i potvrdi ona. Je li teško na farmi? Pa, na farmi nije teško, samo treba dobra volja. Posao je prljav, ali dobro. I da se rano ustane, jel? Da, pa to se podrazumeva na većini poslova. Recite mi, ta divna odeća koju imate, ta nošnja, to je deo tradicije kulture koju vi danas... Da, ovo je novošivena nošnja, naspram stare nošnje naših predaka. Dobro, to je 910. Ovo je 910. To je nošnje iz 910. To je bilo uzorak, ovo je šivena novo, šila je moja baka, odnosno njegova sestra, pošto je on meni deda ujo. Dugmad na prsluku su originalna, srebrana, stara, tako da potrudili smo se da izgleda što više autentično koliko je to moguće. Pa divno je to, iako je 1910. Mnogo lepo izgleda. Je li teška? Deluje onako pa, glomazno. Pa, navikno se. Pa mora, praznik je danas. I onda je u redu. Jelena, praznik je danas, ali praznik je i sutra i ostavili su Bunjevci na severu Bačke mnogo običaja lepih koje vi i danas onako sa ponosom čuvate. Šta je vodeni ponedeljak, da objasnimo gledocima Šarenica? To je pitanje. Vodeni ponedeljak, to je drugi dan Uskrsa. Cure koje se zaudaju, dočekuju momke, prositelje, buduće, simpatije koje dolaze tradicionalno na fijakeru, ali taj deo se nažalost izgubio, pošto je sve manje, manje konja, koji ih polivaju. Nekada je to bilo sa vodom iz bunara, sada je to prešlo na parfeme, sve se modernizuje, ali dobro. Dobro, prilagođavamo se koliko toliko, cilje i dalje isti. Da se što više cura obiđe, da se upoznaju međusobno. To je bio jedan vid upoznavanja, pošto prije toga nije bilo toliko koliko je to sada sve lako dostupno. Cure su njih za uzvrat kitile cvećem, zumbulim, lalama, šta je u tom trenutku bilo, i davali su im uskršnja jaja. Predivno. Znači, znalo se koja kuća ima devojku za udaju, u stvari, po tom vodenom ponedeljku. Najlepša simpatija, najlepša jaja. Pa divno. Ako ništa drugo, makar toliko. Dobro. Vidim da znate dosta o tim starim običajima. Pa da. Čuvate to, je li tako? Ima mlađe generacije koje preuzimaju stvar? Pa ima mlađa generacija, nažalost, možda ne toliko koliko bi trebalo biti, ali postoji nas dosta koji se za to zaležamo i trudimo i da se lokalni kudovi aktiviraju. Na tome se puno radim. Naravno. Mnogo vam hvala. Ivane, divan vam je salaš. Evo, imali su prilike malo da vide i gledaoci Šarenice. I ovo drvo puno jaja. Zaista krasi danas naš studio. Srećan vam Uskrs još jednom. Hvala. Da ga proslavite i do kraja ovog dana u radosti i miru, kao što vam je bilo danas sa nama u Šarenici. Hvala vam lepo. Hvala vama. Hvala vam. Vesna Dimić i Narodni ansambl. Čula je sam da se dragi ženi,
Mijerceg, naš gost, znate ga, već je nekoliko puta bio u Šrenici, nas dvojica sad pravimo šalu. On je čovjek normalne visine, ja nisam, ali on kaže dobar je stepenik, da malo smanjimo visinu. Hvala vam što ste danas sa nama, hvala što je došlo u ovo vaše divno društvo i srećan Uskrs odmah na početku, da vam čestite praznik. Hvala. Želeo bih da vam se zahvalim što ste nas pozvali da učestvujemo u ovoj jednoj od najlepših emisija. Evo, mi smo se potrudili da ukrasimo ovako ovaj lepo studio. Odlično izgleda. I videli smo naše prijatelje Đorđina, sada iz Glubinaca i tako dalje, da razgovaramo o ovom prazniku koji slavite danas. Tako je. Iskoristio bih priliku da svim hrišćanima koji slave Uskrs po Gregorijanskom kalendaru širom sveta, da im poželim sretan Uskrs i da ga proslave u zdravlju, sreći, miru i veselju. Da li se kod praznika deli išta na muške i ženske poslove, na primjer? Mislim, evo, ne pretežno na farbanje jaja. To generalno rade žene. Ali interesantno je bilo kad bi muškarci voli tiritina se bavio, nije što je bilo. Pa verujte mi da je, meni to nije poznato, a možda neko i radi stvarno. A recite mi, ćemo mi po starom običaju da uzmemo jaja pa da provjerimo koje je jače. Izvolite vi jedno, ja drugo. Pa evo. Može. Mi smo sad ovdje uzemno i gosti i domaćini, može tako se kaže? Može. Može. Izvolite, da provjerim. Počete ja, da provjerim. Ajde. Bravo. Drugo. Evo, ovo je jako. Svaka čast, tako je. Evo, recite, vi ga mi zadržite, to je hoću, takav hvala običaj najlepši da se zadrži. Hvala najlepše. Ovo je samo jedan deo trpeze gdje ima kolača, ima jaja, ima rakije, tako se slavi jednostavno u svim domovima. Naravno. Tako što se kaže, ono, u svim domovima domaćice se potrude, što se kaže, ono, da naprave za svoje najmilije, najdraže i što se kaže, ono, praznik se proslavlja u krugu porodice, a što se kaže, ono, drugog dana dolaze i gosti, što se kaže, ono, prijatelji tako je i tako, uz da bogatu trpezu. Ja uvijek volim da kažem da smo živi i zdravi, a to za ostalo doći će valjda da ćemo se sami snaći. Tako je, baš tako. Lepo je što ste najavili dame koje znaju sve ovo da naprave i još mnogo toga i znaju da sačekaju goste i one su najbolje lice kuće koje dočekuje svoje goste, a upravo dve takve dame su sa mnom. Jeste, da im prepustimo scenu. Ovo je njihovo ogledalo što se kaže da, i svi ovi radovi. Eto, želeo bih da samo da pozdravim i ostale članove koji su zaduženi za ove radove i da što se kaže ono da im se zahvalim. A ujedno bi i želeo da čestitam predstojeći Uskrs svim hrišćanima koji ga slave po julijanskom kalendaru. Ove godine je po prvi put, koliko se ja sjećam od kad sam rođen, oko 30 dana razlika, ali evo, od srca želim da čestitam, da ga proslave sa svojom porodicom, prijateljima, u zdravlju, sreći, veselju i miru. Hvala mi je. Također, damama hvala prepuštamo mi lepši deo emisije. Tako, vi ja idemo naravno vamo. Hvala najveće, hvala vam gostovanje. Mi od srca hvala, svi smo mi jedna velika porodica, uvek je tako u Šarenici, ali Zorica i Daliborka, lako je njima da se hvale ovom trpezom kad ste sve vi to spremile. I mnogo vam hvala, ime cijele naše ekipe, zaista čarobno izgleda studio. Hvala. Da biste ovaj praznik proslavili iz oko, mora neko da ofarba i oboj jaja. Yes, i to su sada neke divne i stare tehnike koje vi čuvate i u vašem udruženju, ali i u kraju iz kog dolazite. Ovaj put smo u lukovini farbali jaja u lukovini i u ruzmarinu. Inače, farbaju se još i u kupusu crvenom, rotkvica crvena, sve u zelenoj boji. I kad znači domaćica kaže nemam boju, nisam kupila, mi, to za nas to nije se problem. Ne računa. To se ne računa. Vi uvek imate problem boju. Uvek imamo, da. Tako da je to spremljeno danas tako, iako farbamo i u prehrambenim bojama, što deca vole najviše, to su te crvene boje, zelene, plave, žute. Sad koje se dodaju i nalepnice, nalepnice i zmijaje, cirkoni i sve. Farbamo znači na sve načine. Tako je, Zorice, ali nema ovako lepog praznika ni bez čarobne trpeze. Daliborka, šta je ono što je obavezno na uskršnjoj trpezi vašeg kraja? Obavezno su farbana jaja pre svega, lep bogat ručak, lepi kolači, a našu decu što najviše raduje to su medenjaci. Medenjacima tako, se najviše raduje. Imamo ih ovde, tu su naša Vesna Vukalić ih je pravila. Izuzetno su lepi, ukrašeni, možete pogledati. Evo, videli smo šta se jede u Đurđinu kod Subotice i kako to izgleda. Jel, kad se sačuvaju običaj i nasljeđe predaka, kažeš lep ručak, šta bude na trpezi kad je lepo uskršnje? Sve po redu. Od svega po malo. Tako je, prvo predjelo gde su tu i jaja, pa imamo čorbu, supu, zavisi kako ko sprema, pečenje,
i onda kolači da se počastimo. Koliko jaja dnevno se pojede, Daliborka? Zavisi. Najmlađi koliko, najviše. Da, ili najviše oni deca, samo ovaj lupaju pa mi moramo sve da pojede. Da, vole i da poručkaju, ali pre svega prvo ih izlupaju. I divni su ovi ukrasi koje ste nam danas doneli. Oni takođe pripadaju vašem udruženju. Jeste, svi smo se potrudili. Ima tu raznih ukrasa, imaju ukrašena jaja. Imamo jaje koje je pravo jaje bruselicom rađeno, to je tamo za onim stolom. Pa imamo razne te dekoracije koje pravimo, razne korpice, imamo ova Noeva jaja i tak, imamo zečiće koje divni smo pravili. Divni su ovi tronošci, onog tamo, zečići, zeku sa tufnicama, na tufnice i ovog petla, to nam je napravila naša drugarica Marijenka. Nama se ovo sviđa, mi bismo cijele godine ovako da nam stoji u studiju. Je li vama tako žao iz kuće da sklonite to? Jeste, baš onako čekamo dugo, pa onda sklanjamo. Zorice, radost praznika nema je ni bez divnih boja, ni bez dobre trpeze. Jeste, pa to je tako. Da. Je li onda domaćica nikad nije umorna kad se najmlađi radoju i kad se običaji čuvaju? Pa, ili ako jeste, pa, sačuva za sebe. Moramo da čutimo i moramo da budemo dobri i da slušamo decu i da sve to sredimo, da bude sve to kako treba na trpezi i van trpeze. Gostimo se i, jel tako, gostimo se, i uvek da, u danima praznika, jel dođu i gosti. Muzika i pesma, i muzika, obavezno, pa, muzika obavezno i pesma. Danas dođu gosti ili sutra dolaze? Pa sutra dan više. Drugi dan. Prvi dan je porodica, u porodičnom krugu provodimo, a sutra dan su gosti. To znači da duplo spremaju domaćice? Pa duplo, faktično, tri dana otprilike. Dobro, samo neka je na radost i veselje. Yes. Daliborka, divna nošnja, uvek imaš nešto lepo kada dolaziš u Šarenici, uvek nešto tradicionalno. Tako je li to praznična nošnja? Da, jeste, ovo je nošnja našeg kraja. Mi dolazimo iz Ruzmaninskog Srema. Je li radio neko iz udruženja Ruzmanin? Da, iz kuda našeg i udruženju. Ima žena koja se bave vezom i izrađuju. Među njima sam i ja isto volim da vezam, da heknam, štrikam, kao i sve naše članice. Deluje teško, tako cvetić po cvetić, koliko je trebalo tu posla? Zaista treba mnogo uraditi nošnju, sigurno je to nisu dani, to su meseci. Mesecima sigurno da je otprilike tri meseca da se to uradi. Divno. Ovo ide s kolena na koleno, Zorice. Ovo se prenosi sa generacije na generaciju. Vi ste u modernijoj varijanti, to je da pokažemo da se je tako tradicija i sadašnjost idu. Naravno, jedno uz drugo. Nismo htjeli oba dve da se obučemo tako. Ajde, rekao, ja ću malo modernije. Sljedeći put menjamo koncept. Vi da budete u nošnji, a Daliborka u nekoj divnoj haljini. Dame, još jednom vam mnogo hvala i srećan Uskrs i vama i vašim porodicama. I evo, neka vam ceo ovaj dan bude lep, kao i ova današnja Šarenica. Hvala. I mi bi poželjeli svima srećan Uskrs, da u zdravlju i veselju proslave sa svojim porodicama. Nego šta, hvala vam još jednom. Evo jedna divna pesma, naš narodni ansambl i Nenad Manojlović još jednom za vas. Može se uhvatiti senka od života što kod Dunav teče, jer je život i svetlo i tama, nekad jutro, a nekada večer. Jer je život i svetlo i tama, nekad jutro, a nekada večer. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, sanja taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko
neki žive blizu, al daleko. Kao kamen ne mogu se maći, i kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. I kad se za ruke drže stalno, u mraku se ne mogu pronaći. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Dotaknu se linije života, dve sudbine kao jedna traju, il se dirnu, il se ne dodirnu, al jedna za drugu dobro znaju. Il se dirnu, il se ne dodirnu, al jedna za drugu dobro znaju. Ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nemaš, a ti o tom pojma nemaš. Bravo, momci. Hvala Vešao, hvala momcima iz našeg narodnog ansambla, najboljeg narodnog ansambla u RTS-u. Ja ću samo ovako da pokažem nešto neverovatno, a ti najavi našu gošću. Da ćemo pričati o slikama, da ćemo pričati o knjigama. I zašto je ta knjiga neverovatna? Misliš da najbolje da Violetu pitamo? Dobro nam došli, Može, Violeta. Može, Violeta, poštovanje. Bolje vas našlo. Drago mi je da sam ovde kod vas, evo, da obeležimo jedan ovako važan praznik i da možemo da povežemo tradiciju sa kulturom. I senke ljubavi. Šta je ljubav? Senka ili je senka ljubav? Ili je to ipak ženska priča, pa da se ja samo malo dislociram? Uvek je ženska priča, jer senke su ono što nas prati kroz ceo život, svakako. A pogotovo senke ljubavi uvek idu za nama. Sada, koje vrsti ljubavi, to ostaje tajna. Tajna. Ja važno da pitam, je da, ovaj, da ne padne senka na ljubav. To je najvažnije. To i jeste slažete. Najvažnije, što se i o tome se i vidi u mojoj knjizi. Evo, ja ću pokažem i tu koricu. To je radio umetnički fotograf Dragoslav Ulić Dag, koji radi za Playboy, eto, moram i to da kažem, zato što, eto, odlučio da se otisne u književnost. Lepa je kolica, ali neverovatno izgleda ovo unutra. Način, ovaj papir, kako je to napisano, pa vi objasnite gledalcima zašto je posebno. Reč je o tome da je knjiga urađena kaligrafski u tradiciji stare srpske kaligrafije srednjeg veka. I to je veoma bilo važno zbog toga da se vratimo toj našoj izvornoj kulturi. Pismenost je u to vreme kada su pisane knjige bila isključivo usmerena na knjige koje se ovako ručno pišu. Svaka stranica je ručno napisana, ručne su slike, govorimo o ljubavi, govorimo o boginjama ljubavi kroz istoriju, o položaju žene u Srbiji kroz vekove, o njenom značaju za opstanak i srpske države i sve
sve ono što može da nam pomogne da živimo bolje i kvalitetnije i danas. To sve postoji u ovoj knjizi i postoji nešto veoma interesantno, da smo napravili rečnik što nije uobičajeno za knjige iz poezije, rečnik nekih pojmova koji su u samoj knjizi. Ne bi li se malo vratili u istoriju i mitologiju? S obzirom da ja dolazim iz Filološkog fakulteta, nekako sam ubacila u tu knjigu i elemente koji se tiču tih antičkih mitova. Tako da cela jedna istorijska epoha od boginje Izide koja postoji u ovoj knjizi pa do modernih događaja i slovenskih simbola, jer nekako mi svi živimo u toj tradiciji slovenskih simbola. Evo. Poziv na ljubav ljudskom rodu, jel možemo da kažemo da je to onako evo, taj misija ove knjige i vezivna nit? To je izuzetno važno, ja mislim, u ovom istorijskom trenutku i s obzirom da je danas ovakav praznik, da je to nešto što je ključno da povežemo ljubav i da šaljemo jedni drugima ljubav, ne bi li sačuvali ovo čovečanstvo u tom duhu ljubavi. To možda sada zvuči utopistički, ali uvek ljubav pobedi i ja verujem da će dobro da pobedi svako zlo, što mislim da simboliše i ovaj praznik. Obećavate? Ja bih to najviše volila, kao i svi umetnici na ovom svetu, radeći s umetnicima celog života. Svakako ta umetnička nit, kad bismo svi živjeli u književnosti, u tradiciji, u ovim lepim običajima, u divnim slikama, verujem i u fantastičnoj muzici, verujem da bismo svi živjeli na planeti srećni. Evo, to bi mogla bude poruka za ovaj dan i možda poruka ove moje knjige. Možda sam to tek shvatila u vašoj emisiji, jer mnogo toga možemo da naučimo jedni od drugih. Da vam kažem nešto, zahvalna ste gošćevi, kao da ste radili na televiziji. Pa nekako čini mi se da sam radila u ovoj vašoj kući. I to baš ovoj. Baš u ovoj kući u emisiji Kontekst 21 svojevremeno. Onda sam nastavila karijeru malo drugačije. Jesu lepe uspomene. Da, fantastične. Ovo je znači nacionalna televizija koja treba da nam svima pomogne da živimo zaista sa pravim informacijama bolje i kvalitetnije. Eto, imala sam sreću da bude među 100 Tesla ambasadora, to znam da znate i to je veoma značajno, jer putem te Tesline energije mi šaljemo takođe tu poruku ljubavi i mira. Znači, senke ljubavi neminovno nas prate. Ja kradem vreme, zato brzo pričam, jer znam koliko vredi televizijski minut. Pojeli ste nam i senke, Violeta. Šalimo se malo. Mnogo vam hvala na ovim divnim porukama pre svega i čitat ćemo Senke ljubavi. Hvala vama što ste me pozvali kao i bivšu koleginicu. S obzirom da je danas Uskrs, onima koji slave, želim srećan Uskrs, a vama ostavljam knjigu, jer kada je Uskrs treba da poklanjamo jedni drugima nešto osim ljubavi i poštovanja. Od srca vam hvala. Senke ljubavi uvek sa nama, draga moja, a do kraja emisije mi ćemo da pričamo sa našim koleginicima iz školske redakcije. Kako beše? Tako je, o jednom važnom danu, danu evropskih autora. Tako je. Prošle nedelje obeležen, a ako ti kažem žene, šta ćeš mi reći? Ja bih odgovorio frajle. Ali ne frajle pevačice, nego glumice uskoro sa nama. Slavica Ljujić, Višnja Obradović i Isidora Vlček. Najavljamo jednu divnu predstavu, ali pre svega toga reklama. Postoje na televiziji rejtinzi i to se i ceni i ne ceni, nije ni bitno, ali u prepodnevnom vikend terminu Šarenica je najgledanija emisija i zato vi i dalje ste sa nama, znam. To vam je zakon. I čestitamo Uskrs još jednom svima koji ga danas slave. Danas se radujemo i zajedno sa prijateljima iz KUD-a, Milenko Stojković-Kličevac, jedan srbijanski ves. Thank you.
dolazak od Milenko Stojković iz Kličevca. Se vratimo u školu? Ili samo školsku redakciju? Nismo u Magarećoj klupi. Nismo, moga, ovo jedina. Nije ni klupa, ali jedini smo u razredu koji ostaju stalno. Čitanje i samo knjige i opismenjavanje. I dve naše divne i drage koleginice koje su vredne, uvek su naročito bile vredne, 25. marta. Zajedno smo obeležili još jedan dan evropskih autora. Tanja Čanić, Mlađenović i Hristina Vasilijević. Pozdrav za celu školsku redakciju, naravno. Dobrodošle, devojke. Hristina, jel možemo da kažemo sad već jedna tradicija koja je krenula, ovo je drugi put da smo učestvovali, pa sad malo da objasnimo i gledocima Šarenice šta je tačno Dan evropskih autora. Tako je, kao što si rekla, 25. mart je Dan evropskih autora. To je projekat koji je prošle godine osnovala Evropska komisija i širom Evrope se organizuju različita javna čitanja, razgovori sa autorima, radionice, tribine, a Srbija je ove godine prvi put učestvovala i priključile su se različite institucije, to su pre svega škole i biblioteke, a redakcija školskog programa je doprinela manifestaciji na jedan jedinstven način. Poziv za učešće u projektu dobili smo čuvene umetnice Ane Đurić Konstrakte, koja ima lepu saradnju sa našom redakcijom i ona se priključila našoj organizaciji. I školska redakcija je organizovala umreženi događaj sa 9 škola u Srbiji i učenici i profesori su se upoznali sa emisijama školskog programa, pre svega onima koje promovišu kulturu čitanja kod mladih. I to su Lektizer i Čitalište čitate lišta, pa se tako Lektizer gledao u 7 škola i inače to je serijal koji na interesantan način prikazuje školsku lektiru i učenici su nakon toga davali neke sugestije kako bi se ta emisija mogla primeniti u nastavi. A ekipa serije Čitalište čitate lišta, kojoj ja pripadam, mi smo se iz studija preselili u Prvu beogradsku gimnaziju i mi smo zapravo na licu mesta sa učenicima održali emisiju uživo. Kao jedna javna rasprava. Jeste. Inače, u Čitalištu učestvuju mladi ljudi i mogu da kažem da smo se sjajno proveli, da su nas ti mladi ljudi bez pretrivanja oduševili. Rekli su nam i šta čitaju i koliko čitaju i šta književnost za njih znači. Urednicima je lako kad imaju ovakve novine. Anja. Divno, mladi. I naša urednica je lako što ima nas. Da, pa ja mislim, ona sada viče da, odzvanja režija cela. Tanja, oni koji prate školski program zapitaće se otkud Tanja koja uglavnom nam nekako matematiku donosi kroz Bez muke, nema nauke i druge emisije. Otkud sad Tanja u čitanju i o ovim javnim raspravama o čitanju? Ali to je sve spojivo u nauci. Sve je spojivo. Ja sam sad na jednom humanom zadatku. Zapravo radim specijalne škole, deci sa smetnjama u razvoju. I Dan evropske autore je obeležio još jedan lep događaj. Kažem, redakcija školskog programa ima dokumentarne emisije o specijalnim školama i on događa je prisustvovala škola za učenike oštećenog vida Veljko Ramadanović iz Zemuna. Oni su se zaista onako odazvali odmah pozivu i sjajno su se organizovali. Imali smo specijalnu gošću Anu Đurić Konstraktu. Imali smo dve radionice. Jedna je bila posvećena čitanju odlomaka iz knjige Bela griva i to na Brajevom pismu, da. A druga je bila muzička radionica i moram ovom prilikom da pohvalim njihov bend, koji je sjajan. Oni su pripremili dve numere. Ovo klas je moje po stihovima Alekse Šantića, a druga numera je bila ova eurovizijska pesma Umetnica mora biti zdrava. A kako drugačije. Tako je. I mislim da su ovakvi skupovi, da su ovakva druženja zaista divna. Sve je bilo sa puno emocija, onako dirljivo. Mi smo bili veseli, pevali smo, čitali smo, da. I šta reći, možda u budućnosti treba da bude još više ovakvih događaja i da, što kaže, ovo je jedan podsticaj čitalačkoj kulturi mladih, a nadam se da će se u Srbiji umrežiti još mnogo, mnogo škola u narednim godinama. Sigurno, evo vide i naši gledaoci umetnicu koja voli naš školski program. Da, Ani Đurić Konstrakti zaista ovom prilikom zahvaljujem, jer jedna divna osoba i to je bilo onako na radost svih učesnika i u školi i nas, svi smo uživali. A ona je rekla da je ovo klas je moje, koje je zapravo komponovano za našu školsku emisiju Lektizer, prvi put javno izvođeno sa bendom škole. Pohvalila je bend škole baš divan bend, da. Ali toliko su me oduševili. Ja sam bila onako puna emocija. Inače, sada radeći te specijalne škole, u početku mi je bilo, da vam kažem, jako teško, te emocije su me prevladale. Međutim, sad to doživljam drugačije i vidim da je to jedan zaista onako, jedan humani zadatak, jedan blagoslov i ja se tome jako radujem.
Divna poruka za kraj. Hvala Tanja, hvala Kristina. Pratimo mi školski program i o nekim novim i projektima i idejama u narednim šarenicama, naravno. I još ovakvih događaja nam je potrebno uvek, naravno. Tako je. Potrebna nam je muzika u nastavku, tako? Nego šta, Vesna Dimić, još jednom za vas. U parijskom lokalu nastavljamo. Da. Hvala Vesna, hvala Narodnom ansamblu. Ja ti rekoh na početku žene, žene, a ti sad vidiš šta ćeš. I žene. I žene. Žene, žene i žene. Tri žene ima. Frajle, žene. A rekli smo nisu frajle, u stvari jesu frajle. U stvari nisu frajle, ali jesu frajle. Da. E sad, sa leva na desno, s moje strane, je Višnja, pa Slavica i Sidora. Tako je. I Sidora, srećan praznik, srećan Uskrs za danas. Hvala. Vidi ova jaja i ova divna dekoracija, ali ti se sviđa studio? Jako sam srećna što sam danas ovde, baš na ovaj dan. Divno, hvala ti puno. E sad, žene, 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 šta imate kažete u svoju odbranu kad sam ja rekao jesu frajle, nisu frajle? Sad ovi ljudi pored ekrana znaju da je moj IQ nije toliko veliki da mogu sve to da shvatim, ali ja to pitam i oni misle da sam poludao do kraja. Međutim, kažete nešto u vašu odbranu. Pa mi uvek probamo. Ja sam Nataša. Jelena.
Nevena. Prošlo. Čekaj sad, gde su Višnja i Sidora i Slavica? Gde je gitara? Tu su. Gde je gitara? Pa mi smo u stvari dobile zadatak da ispričamo priču o tome kako izgleda život jednog ženskog benda u proteklih 15 godina. Frajla ove godine slave 15. rođendan i mi u našoj predstavi Kako sam postala frajla pevamo frajlovske pesme, pevamo i neke naše pesme i pričamo o životu iza zavese, o ljubavima, o razočarenjima, o uspesima, o privatnom životu. Sve ono što frajle neće ispričati baš uvek na koncertu. Malo sjaja, malo važno sjaja. Dale, da vi kažete onda kad neko pita, pa to stvarno kod vas bilo u životu? Ne, to su oni tri izmislili. Pa kada, to sve je izmišljeno. Slavice, koliko je pomogla knjiga? Kako sam postala ili ostala frajla? Jelenina knjiga Kako sam postala frajla je pomogla i bila je motivacija za nastanak ovog kabarea. Tako da napisale su ga dve koleginice, sa moje leve i desne strane. I onda smo napravile kabare u kojem stvarno puno pevamo, glumimo, igramo. Jako je lepo, zabavno. I nadam se da će publika večeras doći, da nas vidi. Gde ste večeras? Večeras smo u Akademiji 28 od 20 časova. Ima još malo karata i još uvek važi akcija. Jedna karta kupljena, druga gratis. Znači, jedan plus jedan gratis. Pošto je juče bio Svetski dan pozorišta, pa smo napravili. Nije juče, bio je pre 3-4 dana. Da, dobro. Jel ona zna u predstavi šta priča? Uglavnom, ali dobro mi ide. Drž se snajka sa sve tri strane, ali dobro je. I da kažemo, igramo i u Srpskom narodnom pozorištu. U Novom Sadu, 17. aprila. Gde to da zaboravimo da kažemo? Da, ne, daj Bože. 17. aprila, Srpsko narodno pozorište. Scena Pera Dobrinović, 19.30. To se već rasprodaje, tako da Novosađani pojurite. Ili vi, ne, Novosađani, pa dođite. I Bože moj, i eno Soko ide za pola sata. Svi neka dođu ko promaši u Beogradu. Pravac Novi Sad. Ko gleda u Beogradu, Pravac Novi Sad na reprizu. Tako je. Molim lepo. Mnogo plesa, mnogo smeha. Koje su bolje frajle? Prave ili ove prave? Pa mi se trudimo, ali... Da, da biste saznali. Gde smijemo da kažemo jednima i drugima? Ne, kad dođu jedna, onda kažete vi ste bolje, kad dođu druge vi ste i to je to. Šta ima u toj njihovoj knjizi? Šta ima u tom životu? Verovatno i slavlja i veselja, ali i razočarenja, tuge. I ono što mi ne vidimo. Jeste. Mislim, i vas dvoje znate šta ima iza ovog studija i kako stvari funkcionišu i kako život teče. I kako neke stvari, prosto ljude koje gledate u velikim salama, na televiziji. Nekako ih doživljavate kao ljude sa televizije. I oni nemaju nikakve probleme, nemaju nikakve prepreke u životu, ali prosto na kraju se svede na to da smo svi mi ljudi od krvi i mesa. I kad se ovo ugasi ovako sve okolo, onda počinje život. Idemo u banku, u poštu, plaćamo račune, čistimo kuću. Interesantna priča. I bacamo smeće. Kroz trasu. I svađamo se. I rimamo kupatilo. U kontejner. Interesantna priča, ženski bend. To nemamo mnogo ženskih grupa kod nas ili bendova. I ovo sad prebačeno kabare, pa mora dobro izgleda. Dobro izgleda, lepo pevamo, još bolje glumimo, igramo fantastično. Prosto je šteta da propustite ovaj genijalan kabare. Jesi, jako smo duhovite, ljudi izađu razdragani. Da na kratko samo stanemo, da malo i vide i čuje naši gledoci. Onako kao najlepšu pozivnicu, pa nastavljamo priču. Može? Može. Kojim se kilogram odma na portalima foto, video, Maša je medveđ. Jeste. Pa bukvalno, samo to nam pričaju. I onda, ja nekad razmišljam da bi bilo bolje da smo mi neki muški bend. Ba, kaže ona farba koji svaka farba, ali nije. Zamešaš i namažeš na glavu. Ali pošto je to organska farba, ona nije kao naša. Živa farba. Prirodna. To je prirodna, živa farba i ona se razvija na glavi. Ona živi na glavi. Živi. 48 sati, dva dana se menja ta boja, a mi imamo nastup. Iskorak je, razumete, jedna druga noga, malo warrior one, malo warrior two, pa druga ruka warrior two, razumete?
Bravo. Šta su rekle Jelena, Nevena i Nataša, devojke? Pa one su bile jako zadovoljne onim što smo im izvele, pošto su one bile prva naša publika. Da, one su stvarno tako divna jedna podrška. Prosto je Milina i ja sam, i verujem i vas dve, jako zahvalna i pre svega Višnji koja nas je odabrala i koja je režirala ovu predstavu. Što smo uopšte došli u saradnju sa njima, jer je stvarno baš zadovoljstvo. I plakale su mnogo. Pa da. I na premijeri i na predpremijeri. Pa zato što je onako izašlo mnogo toga o njima, istine. A znači bile su dobre suze? Prave suze. Gledat ćemo i večeras i 14. je li tako? 17. U Srpskom narodnom pozorištu. Slavice, nekako tebe smo od otkačenih i one divne trupe sa Monikom Romić malo bolje upoznali u Šarenici i družili se dosta puta i Sidora i Višnja prvi put sa nama. Pa moramo malo da vas pitamo i van ovog frajlovskog druženja šta radite. To ti ulazi u ono vreme kad si rekla da smo samo 3 minuta u programu. Ja sam rekao 23. Nema problema, ja sam uvek spremna za improvizaciju. Izvolite. Dakle, završila sam Akademiju umetnosti u Novom Sadu u klasi profesorke Jasne Đuričić, 5-6 godina. Neće. Išla sam u obdanište. 700 sam rođena. Šalim se. Ja igram i u Srpskom narodnom pozorištu, pozorištu mladih u Novom Sadu u dve predstave. Na nezavisnoj sceni radim sa decom, držim tehniku glasa i dramske radionice. Radim kao stručni saradnik. Kako tehniku glasa? Tako lepo. Vežbamo kako da dišemo, kako da govore, kako da zagrevamo glasne žice. To nikad nisam uspeo da uradim. Pa, ajde da dođi na čast. Probao sam više puta, profesorka, probao sam više puta, ali nikad, nikako nisam. Nije bila dobra profesorka. Onako. Pa nije dobra, čim nisam naučio. Ne vredi, do mene je. Do mene je. Dobro, rad sa decom dalje. Rad sa decom, radim kao stručni saradnik jedne marketinške agencije, sa njima radim. Tako, svašta radim i jako sam zadovoljna. Višnja. Sa to Šmajdana. Da baš jeste, dobila sam ime zapravo po Nedi Arnerić. Kaže Neda, kad sam je upoznala, rekla mi što se onda ne zoveš Neda. Stvarno je po ulozi, po Višnji. Moje ima bilo lepše Višnje. Tako je, ja sam član ansambla Srpskog narodnog pozorišta, tamo igram dosta. Evo, pozivam ljude na Drini Ćuprija, Duh koji hoda. Sad je urađena ponovno ujedinjenje dve Koreje. Eto, ko hoće dođe malo iz Beograda, malo da izreklamiram i ove svoje predstave u svom pozorištu. Da. Tako da to mi je, da kažemo, osnovno zanimanje, ali uvek imam bar jedno 3, 4, 5 projekata sa strane koje radim. Mislim da ću sad neku seriju malo da snimam ovde i tako. Sad sam radila poslednjeg strelca, to je isto izašlo sada. Tako je, novo. I to i Slavica sa mnom takođe. I izaći će isto još jedna serija koju sam radila prošle godine. Eto, malo sam se u Beogradu. Šta ćemo, na 100 strana tako? Pa, radno i šareno kod vas. Slavice isto, verovatno, bez predaha. Mislim da vam je i bila Monika, da ste pričali o Kabareu koji sam ja napisala. Ona igra fantastično, režirala ga je, producirala. Opet žene. Jeste. Jedna je boha, druga. I žene obeležile zapravo svoja vremena. Jeste, to je bio jako interesantan proces i stvarno je onako super bilo dok smo to radile. Naravno, poslednji strelac, to nam je najsvežije sad jer je bila premijera skoro. Tu smo baš pokidale. Kao nije što smo mi, ali... Slušaj, kad mladi tako kaže tu smo baš pokidali, ja kažem tetivu ili mišić? Da, bukvalno sve. Pazi, molim. Dobro, tu ste bile dobre, što bi se rekao? Jeste, bile smo dobre. Ja ne znam u stvari da smo o tome pričali. Ja smo verovatno neki od prethodnih puta da sam završila dramaturgiju na FDU, pa da sam i seriju napisala i da će ona uskoro da se snima i tako. Svašta nešto zabavno. E, to jedno čekamo. Da, ali to kada dođem ja da budem sama gost u celom jutarnjem programu. Prvo kod nas. U jutarnjem programu, da, to je druga emisija. Ne, u Šarenu. Ne, vidi, može ovako u jutarnjem da budeš pa dođeš kod nas u nastavku. I do 11. Možda nastaviš i znanje i manje. Sve ostavi za to. Znaš, možda nastaviš i znanje i manje posle. Nije problem nikakav. Dobro, nema veze. E, devojke, još jednom da ponovimo datume. Tako je. Beograd večeras. Tako je, 20 časova, Akademija 28. Dobro. Novi Sad, 17. april, Srpsko narodno pozorište, 19.30. Pošto je Kabare opšte prihvaćena kategorija kod nas, mislim, vrlo zanimljiva za naš narod, rekao bih, imam predlog, kad vidite i frajle, da neki koncert sa njima krenete,
pa dok one se presvuku, a vi odigrate nešto 10-15... A već? Deda Slobodan kasni kao i uvek. Otvorile smo koncert u MTS Borani i u Filharmoniji u Skoplju. I svi su mislili da smo stvarno one. Mogli smo ceo koncert dotavamo. Boga mi iz daleka i na ovim slikama. Oprostite mi moje neznanje, evo, to ime je rešava. Ali možda da vas vode na turneju. Eto, po moru neku, na primjer. Divno bi bilo. Pa dobro je ideja. Mi hoćemo. 2-3 meseca mora. Slobodne. Otvorene. Divne ste, devojke. Isidora, srećan ti Uskrs još jednom. Hvala puno. Da prođe dobro i večeras i u Novom Sadu i tri tačkice ćemo tu da stavimo. I svim našim gledalcima koji danas slave. Čestitamo još jednom, to je veliki praznik. Žene, žene, za kraj. Muzika, vas tri ćete biti na sceni. I moram vam reći jedan poučan tekst, čuo sam ga. Hvala, devojke, izvolite. One su se nasmijale, vi obratite pažnju na tekst. Hvala vama, devojke, hvala i tebi. Hvala, vidimo se sljedećeg vikenda, naravno, žene, žene na kraju. Pozdravljam vas, ekipa Šarenice, doviđenja. Ćao. Žene, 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 uvek da ste savršene, dokle više bre, ne! Doterane, našminkane, školovane, nasmejane, danju, noću, zimi, leti, na dijeti. Briljantna karijera, obavezno bešvalera, šta se traži od nas, to je, ajoj, ženo, joj. To je život, šta se žališ, samoj sebi problem praviš, sreću kvariš. Žene, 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 uvek da ste savršene, dokle više bre, ne! Oprano i ispeglano, sve pod konac i pun lonac, noge digni pa sve stigni, ajoj, ženo, joj. Kad te boli, ne žali se, kada padneš, podigni se, moraš, moraš, čvrsto stoj, ajoj, ženo, joj. To je život, šta se žališ, samoj sebi problem praviš, sreću kvariš. Žene, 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 uvek da ste savršene, dokle više bre, ne! Pronaći mu svaku žicu, zažmuri na ljubavnicu, ljuti se na kašičicu, ajoj, ženo, joj. Uvek ti ugodi svima, drži kuću na leđima, moraš, moraš, čvrsto stoj, ajoj.